ugasi televizor. Slušaj radio Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2 3615 361 pozivni za Beograd 011. snaganaroda.net radio koji sluša vas. Ugasi televizor, upali novine, slušaj kanalitičare. Evo nas narode, mi smo vaši kanalitičari. Nije meni do kola, meni se kolo ne igra, ali kolo igram ja jer gori mi pod nogama. 1, 2, 3, 4, 5, da me vidi ceo svet, kolo kako igram ja, da se presim. Evo nas narode. Evo me narode, krlo mu jagode, ima se može se. Kanalitičari. Mi smo vaši kanalitičari. Kanalitičari. Igram ja i nemam nekog razloga, ali kolo igram ja, tera me neka sudbina. Snaga naroda tačka net. Radio koji sluša vas. Da se trese zemlja sva. Dobar dan, poštovani slušaoci, slušate radio Snaga naroda, a mi, kao i uvek u isto vreme, mi smo vaši kanalitičari. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, Jasmina, kako ste? Dobro, dobro, nije loše. Vi sad evo radi se. Studio, baš. Evo radi se, eto sad. Dobro. Dobro, dobar dan ovima što su ustali u pet i, da. I rade, već rade, njima je već dobar dan, nama ostalima dobro jutro. Prošlo pola dana ovima što su ustali oni do 5 do 5 do 8. Da. Već pola dana prošlo. Njima je sad popodne. Njima je sad popodne. Ali dobro, mi ćemo još malo da se onako rastegni šlepamo po staru. Rastegni svoj dan da bi postigo sve. Da, bi postigo sve, moraš da ustaneš sat ranije. Ne sat ranije, nego... Nego što je normalno. Da. Jeste videli juče šta je Dačić izjavio? Da. Da bi volao više da radi od 12 do 5 ujutru. Da, kaže, da, više bi ja volao nego od 5 do 8. Pa da, pa pametan je Dačić, nije on džabe toliko dugo na vlasti. Pa ne, ali vidi se da voli da, da on je kaže da je razumeo, iskoristi sve kapacitete. Razumeo je on poruku premijera, da treba borbena, ali on kako se treba se bori, on treba da se bori kad je u naponu snage, znači da, od da, ponoći da. Pa do 5. Pa dobro, ali to kad kaže borbena, ne treba ni bukvalno shvatiti premijera sad, mislim. Znači pa da njega, se radi očigledno danu njega ljudi bukvalno ne shvataju, pa zbog toga on stalno mora da raspisuje izbor. Da, da, on kad da. Je tražio pametne, isto ga nisu bukvalno shvatili. Pa dobro, nije. I on je onda prešao na borbene. Ne daj Bože, ako ga sad ne shvate, na šta će posle da pređe. Od prethodnih izbora još nismo imali opet izbore, pa prema da. Tome naš ova. Snaga.naroda2 je naša Skype adresa. Skypeujte sa nama. Skypeujte sa nama. Temperatura u Beogradu trenutno 18 stepeni. E, ubacili smo info, znači, juče Jasmina isto najavila temperaturu. Niš 15, Kikinda 20, opa, Kikinda, opa. No, tamo je vruće, jer znaš, oni treba prave vlade. Skače temperatura pred formiranje vlade, opet isto kao pre izbora. Da, ima i ono sa ovim RTV-om, ne znamo šta će biti, raspisali su konkurs. I nećemo da konkurišemo tamo. A ne, ja bi razmislio, pa daj, treba staviti na vagu, mislim, na kantar, pa da vidimo. Ima tamo, traže neke uslove. Treba da imaš. A kakve uslove traže? Pa ne znam, imaš uslove da srednja, osnovna škola, da umeš da radiš. Kupljena diploma, je li ima uslova? Nebitno da li je kupljena, treba da imaš diplomu, treba da imaš neko iskustvo, da si stručnjak.
Da, ali ne mora tu diploma, možda ako si talenat. Eto, najbolje to, kad si talenat, onda ti ništa drugo ne treba. Samo se talenat da se snađeš. Da se snađeš. Da probiješ put sebi. Kraljevo 16 stepeni, Kruševac 16, Leskovac 15, Loznica 15, Negotin 19. A kako je na Kopaoniku? Ruma 16, na Kopaoniku je kao na Sjenici. 16. 16, dobro. Sjenica se ugrela. Pa dobro, i Kopaonik se ugreo. Pa globalno otopljavanje. Vranje 14, Vršac 18, Zlatibor 16, Zrenjanin 18. Eto, to su prilike neke temperaturne situacije. Dobro, prošli su i gradovi, i nepogode. Čuo sam da je juče dole na jugu Srbije isto bio grad veličine Oraha. Da je strašno, da. Užasno. Mi onolike priče. Šta je bilo? Naše priče o Harpu, a niko nam ne veruje. Da, prekjuče pijavice, juče da, grad, da. Ali kažu da počinje toplije i da neće biti više tako česti kiša kao što su bile majske. Počinje pakao, sad nam prete visokim temperaturama, a mi to i čekamo, mislim, kakav je to pakao 30 stepeni, šta je tu, to nije ništa, to je taman onako da se lepo zagreje vodica na Adi. Da, to kad počne kao u Indiji da se topi asfalt, tako da nas ga nije lako otopiti s obzirom na kvalitet asfalta. Da, a ovaj naš asfalt ne može se topiti. Pa ne može se topi, ali jer kad uđu točkovi autobusa i kamiona, viš ti kako napravi šine. Ono. Napravi šine, to tako treba da ne bi onaj vozač morao stalno da manevriše, nego samo ga ubaci u kolosek i ide. Ma ne, nego kad upadneš na auto putem, uđeš nemaj... une šine, pa voziš auto, misliš da imaš šinobus. Šinobus, pa da. Nego, evo, u pripremi su izbori za novog predsjednika DS-a. Šuška se da će biti izbori 10. jula. Uh-huh. To znaš naši ovi dojavljači na mjedelju. Da. To su, znaš, demokrate, to su oni, oni što su nam 90-ih rekli, obećavali. Znaš, ono, da. Kad mi dođemo na vlast, bit će vam mnogo bolje. I stvarno su nam došli na vlast. Da, DS. DS. Pa krajem 90-ih su nas naterali da lupamo u posuđe. Posuđe smo sve ulupali, posle nismo imali ništa. Ni ja sam upropastio onaj Cepterov komplet, nisam. To je neuništivo. Ali ove druge šem, emajlirane. Koji Cepter? Pa to je bilo popucalo. Ti što su imali Cepter, ti nisu ni lupali. Pa znaš ono kad si gladan, pa jako lupaš košikom u šerpu i ono sve popucalo. Pa nije to bilo od gladi, to je bilo od ono, znaš, navlake. Pa ne, nije od nagovora, mislim, da. Zamisli ti, to kao elita, intelektualna elita lupa u šerpe. Pa čekaj, ako si elita i još intelektualna, što nisi smislio nešto pametnije? Ma to nisu naši smislili. Pa naravno da nisu, da su naše smislili, ne proizvod. Bi bilo tako. Pa to je produkt šerpe. Nekog drugog koji je preko naših nas nagovarao. Da, da se naši sete toga. Nikad pa se ne bi sad. Naši bi se setili nečeg pametnijeg. Da, nemoj, ali kažu da, znaš kako će se održati ovi izbori u DS-u? Kako? On će ove preostale članove, ovaj Pajtić, da okupi u jednoj sobici. A te će ih okupi u julu mesu, jel? Kada da, 10. jula. Pa kako 10. jula, svi su na odmoru, svi su pa posle oni idu planinama, na planinama, na plažama, ne, nije na, to problem, moru, znaš, oni se lako dogovore, nema ih puno pa se dogovore. On ih okupi i kaže, ima li među vama nekog ko nam nije bio predsjednik? I onda se javi Šutanovac, kaže evo ja nisam i to je to. Šutanovac. Jer od ovih preostalih to je dobar, a on je dobar, normalno on živi sve. Da, i on onako kao iz naroda, on može iz naroda da bude predsjednik zato što će on s pašnjaka da dođe. A, on je narodni čovjek. Narodni znači. Čovjek dok ima pašnjaka. I voli narod svoj, ili tako? Da, samo treba i malo ovaca. Aha, sa pašnjaka. 100 ovaca, 200 jaganjaca i eto ti, znaš, nove da, demokratske da. Stranke. Pa tu im treba onda i novo rukovodstvo, pas čuvar i svašta, da. Ako ima toliko ovaca. Ali bi se ovaj bi se Pajtić. Šta bi? Pobunio bi se, znaš, jer on je ima rezultate na ovim izborima, on je prešao cenzus. Da. Znaš, i to je njegov adut, on bi hteo još uvek. A ova ima adut, što ima pašnjak. Opa, on je na konju sad. Da, ovaj na konju, a ovaj na cenzusu. Ako je on prešao cenzus. Da. Ja tako, gledam svoga Mila kako četom cenzuira. To je to. Znači on je prošao cenzus. Znači on kao da je dobio izbore u stvari. On je dobio izbore i on sad samo što on neće sad da dođe na vlast. Neće namjerno. Nešto mu se zamerila vlast. I on hoće da bude u toj opoziciji. Kaže to je mnogo lagodnije. Možeš da ideš da letuješ kad ti hoćeš. Da. A ne ovo da on ako uđe u koaliciju on mora da letuje u Srbiji.
Neće onda to. On mora da poštuje pravila igre, ovako da. Možeš ti da odstupaš, ti si opozicija. Jer on ima nove spido gaće i neće to sada pokazuje po banjama. Pa tolike da. Pare dao, otvorio se za spido gaće i sad, znaš... On ima i da, da letuje ovde, ali neće namerno. Neće namerno, neće u prolom banji da reklamira da. To ti ono, znaš, ta demokratska stranka, to ti sve vodi onome... Ono, Srbi, da li vam nedostaje demokratija? Oni kažu, dostaje nam. Dostaje nam. Dostaje nam. Da. Pa demokratija, ja, to je stvarno lepo. Svako tumači tu demokratiju kako on hoće. Da. A mi smo je tumačili, vala 15 godine i ne protumači smo je. Meni je ona prva definicija moja najbolja. To je ono kad demokratija, to je ono kad ja muža pošaljem na pijac, a on ode u kladionicu. Da. I znaš, kad ja kažem šta ćeš tamo, kaže, to je moje demokratsko pravo. To je moje demokratsko, onda... a ona mi se napenalila na putu do pijace. A ona mi se tu, na svakom putu ti se napenali, ti ne možeš to da obići. Čovek, ti ne možeš da izlečiš svog muža. Da. Jer on uvek, kad bude išao na pijacu, on će da prode pored te kladionice. Da. Jedino da prodate stan, da kupite drugi, koji nije pored kladionice, ali vi takve ste sreće. Nikde. Vama bi i tamo gde se preselite napravili kladionicu, oni niču ko pečuke. Dok vide da je nema, tu je, znaš. Odmah se stvori. Odmah se stvori. I onda ne možeš da prođeš, a da ne svratiš da platiš onaj porez na budale. Jeste tako. Znaš. To je to, znaš, kao igram ja iz X-a u X, ja znam, a vrat. I igram iz keca u keca, pa si se skecali iz keca u keca, pa iz keca u dvojku, pa iz dvojke u keca. Ništa, toga nema. Stanoje nam se javlja, Stanoje nam... Dobar dan, Stanoje. Stanoje. Kako ste, gospodine Stanoje? Kaže, vrele teme. Vrele teme? Stanoje. Dobro jutro, dragi moji, danas vrele teme. Za razliku od francuskih demonstranata koji pale gume na autima, naši demonstranti za sada samo pokazuju patku vlastima. To je ona žuta patka, znaš? A zna, žuta patkica. A i to je neka ista ofora jeftina, kao lupanju šerpe, mislim. Pa to, što ono, nisu našli nešto simpatično, nego šetaju onog plastikajnera. Da. To mi nešto onako, nestao. Nije mi kreativno. Ma nije, nešto mi je to na prvu loptu malo, a? Pa jeste. Nije originalno, jel? Vidim kako je vozaju po centru grada, znaš, jednog mesta na drugog. Onda se okupi nekoliko desetina ljudi oko te patke i nešto kao oni sad pokušavaju. Mislim, gde vam je bila ta patka kad su vam potapali svetinje? Da. Zašto tu vršiti neku selekciju? Da. Ovo jeste za protest, ovo nije za protest. Ta selekcija je uvek, šta je za protest, šta nije, tu je uvek diskutabilno, je, znaš, da se opredeliš za to pravo. Kaže, 10. jula, to kaže Stanoje, DS bi da izabere predsednika na rođendan Nikole Tesle. Jer oni hoće neko, kaže Stanoje, oni misle da će onda taj da bude pametan kao Tesla. Misliš da ima to veze ili je to slučajno pa odebran datum pa se poklopilo sa rođendan? Ako je pametan kao Tesla, taj neće da čeka te izbore. Da, on će preda već. On će da ono bude, ode u odliv mozaka. Da. Ali da vidimo šta nam radi naš mandatar. Nije lako njemu, znaš? Pa ne, lako. Ja sam nešto tako razmišljala, mi svi mislimo lako je njemu, on je buč. Ma kako je lako, baš? Ti sad moraš, znaš, da razgovaraš sa onima koji su te ono, aha, a i ti si njih, nisi ni ti njima ostao dužan i sad ti vi treba da provedete neko vreme u prijateljskom razgovoru o daljoj saradnji. Da, ja ne bih volao da sam sad Mučić. Ne bih ja volao ništa. Nikak. Jer to je sad stvarno jedna... Jedino gore od toga da si Vučić je da si Dačić. Da, a Dačić, što je njemu... Jer on hoće... Znaš, imaš ti neki koji neće. Ružić neće. Neki neće. Ne ruži se Ružiću, reče Dačić Ružiću. Ne, ali Dačić kaže da to Ružićo neće, to znači da on hoće. Nismo mi razumeli. On hoće tako što neće, jer kaže takav je on. Čovjek po prirodi karaktera. Pa mi treba da razmišljamo kao profesionalni šahisti. Jeste. 10 poteza u napred, pa ja to ne mogu da otpratim. Imaš one rokade sa topovima i onim, znaš. Pa nego to je kad nešto ozbiljno govori, to je neki pretpotez, nekog poteza koji će uslediti. Svaki kralj ima svoga topa, znaš. Da. I onda on top se kao ponaša, onda ovaj kaže nemoj da mi se ponašaš, nije tačno da nećeš, ti hoćeš, jer ja hoću. Da, ja tu hoću, su konji totalno zapostavljene figure. Da. I Dačić, on hoće da razgovara sa premijerom, prvo zato što je to dobro za Srbiju, a drugo zato što on još uvek nije otpevao Labudovu pesmu, nego samo ono Miljacka i da, znaš. Da. I onda on ne može bez Labuđe te pesme. Da, njemu fali Labud. Čeda isto hoće. A Čeda, vidiš. Čeda hoće, jer on isto kaže ja sam koristan za Srbiju.
Ja ne znam, ja sve ne verujem, ja sve mislim da Čeda ipak privržen i dalje ČPČ-u i da neće ono... Čeda je privržen samo o sebi i Vučiću. Da, Čeda nikom nije privržen kao Vučiću, zato što je Vučić, Čeda misli da to što je Vučić naučio od Webera nije dovoljno. Nije to toliko liberalno kao kad bi mu Čeda objasnio neke stvari o liberalnom kapitalizmu i tim ekonomskim zakonitostima, znaš? A to sve, Čeda drži u malo prstu to. Pa da, imaju u Fidelinki nešto iskustava. A, pa dobro. Tu je on, znaš, kao dramaturg radio. A, radio je dramaturgiju? On je dramaturgiju radio u Fidelinki. Pa to je onda ono dramatično, ako je on sam radio. Oni, tu su ovi njegovi radnici u Fidelinki glumili zadovoljstvo. On je uzao talentovane radnike. Talentovane, i oni su morali da glume da su zadovoljni. Ili... Da, audiciju. Ono je on to dokazao, on koji je talentovan. Tu radi odokativna metoda. Znači ti pogledaš radnika i onda znaš šta njemu da leži. I sad znaš kad uzme premijer Čedu dramaturga u vlast, u vladu. Pa kad nam izađe, neće biti onih dramskih pauza, onako, znaš. To će biti prava predstava, profesionalna predstava, malo... dobro uigrana, proverena predstava i narod uživa u svemu tome. I narod i oni novinari ispred ima da budu presrećni. Jer će Čeda njemu da objasni kako to treba da radi dramaturški, da bi to bilo efektno. Da, to će biti dobro. Čeda sigurno ulazi u vladu, to nema govora. Ma profesionalac čovjek što ne bi to uradio. Onda ovaj Saša Radulović, on hoće. Saša. On jedva čeka. Ovaj što mu je dosta bilo da bude u opoziciji. Kaže dobro. I kaže, ja bih, ako može, ikako umjesto Kori da utrčim. Znaš, jer Kori je rekla da ona hoće da otpusti ovih 14.000 radnika zato što je čista pred Svetim Petrom. Da, to smo pričali o Svetom Petru. A Saša kaže, to se ne radi tako, pustiti Svetog Petra, nego samo fik i gotovo, što kažu u selo gori. Da, 14, ako treba i 17. Ja ću, kaže, to da uradim, samo se ti idi polako sa svojim putem. Znači, ti treba uraditi konkretan rez. Ti svoju šansu nisi iskoristila, sad ću ja to. Da. Znaš, ima on ta iskustva, Saša. Da, Sale ima. Sa tim, znaš, otpuštanjima, bilo je to po ovim žutim rubrikama. Žuti žutuju, a crveni putuju. Da, bome, sad ću... U vlast. Da, putuju u vlast, normalno. Dobro, ne, baš crveni, ali njihova dečica. Da. Njihova dečica su nam na vlasti. Ajde, i po dečici, i po svemu, brate, ni po babu, ni po sričanju. Ne, ono po dečici, dobro, dečice imaju po 100 godina, nema veze. Si vidio ti juče kako na dan, kad smo mi slavili 25. maj, dan mladosti naše... Kako stari ljudi. Prolećele. Da. Kako deca od tih komunjara koji su bili kako pljuju po tome, čovjek. Da. Pa čekaj bre, vaš tata je to gradio. Vi ste krivi što smo mi sada ovako živimo, je li tako? Da. To vaš tata nama ostavio te uspomene i dugo sećanje. Da, to tvoj babo što bi rekli. Babo je to u amane tebi predao da ti s tim radiš šta hoćeš. Da, bilo je to dobro obeleženo. Onda ovaj Boškić, ovaj Boško Obradović. Boško Obradović. I zamisli on hoće. Šta? Ja, mene on to malo iznenadilo što on hoće kod Vučića u vlast. Na razgovor. Pa mene nije ništa iznenadilo više. Ništa me ne iznenađuje u stvari. Mada znaš, ti kad ga pogledaš pa vidiš ima one male osede, vlasi se pojavljuju, znaš. Ja od oko da je šatiran malo. Malo se i šatirao. Stižu ga godine, a Vladi nikad bliži nije bio. Pa on onako pirgasto deluje. Pirgasto i sad njemu to treba za biografiju. A i dobro je za srpstvo da bude i Boško tamo. Kako ne? Za Srbe je to spas. Pa njemu treba sad kad konkuriše za CV. To je spas od opozicije za Srbe. Da. Ako Boško pređe u vlast, onda će manje opasno za Srbe da bude opozicija. Da, ovde stvarno ne znaš. A ne znaš više odakle ti preti, mislim. Ovde više ne znaš ko će biti pozicija, ko opozicija. I od koga da se čuvaš. Sanda Rašković Ivić. Neće. Zamisli kad bi neko spojio Sandu Rašković Ivić i Vuka Dejana Obradovića. Je li on Obradović mu prezime? Nije Obradović. Ne znam, ja sad više ti toliko nabacuš. Stanković. Stanković, ali Boško je Obradović. Pomenula, onda se setila da možda nije. Ima dva imena, a ti mu zaboraviš prezime. Da. Kako ona je jedna jedinstvena bila na bilbordu sa čovekom sa kojim je bilo, sad nema, neće ona. Nema više, gotovo. Ne dolazi u obzir da uđu vas. Kaže, to je bio izvor, a od izvora dva putića. Da. Jedan u vladu, drugi na estradu. Da, odaše. Odaše. Ode koalicija kao da je nikad nije bilo. I sad, znaš, jer oni misle da će tako da doakaju ovom gej lobiju. Kaže, mi više nemamo obaveze prema vama, jer mi smo se raspali.
Da, da. Ne možemo mi vama sada uzvratiti. Nećemo sad više lobirati, jer mi ne možemo, mi nismo više zajedno. Nismo zajedno, kako ćemo i pojedinačno. A vi ste dali podršku kad smo bili zajedno, a mi to više nismo, jer on hoće, a ja neću. Da, da, da. I sad možeš ti da porediš sad odnose u tim koalicijama koje su bile samo pre mjesec i po dva. Kako smo znali, vještali bilbordi. Mi to pričali. Mi jesmo pričali, ali možeš sad uporediš onu sliku, onu kampanju za izbore i sad ovo pretformiranje, koliko se tu već desilo nekih pomeranja, turbulencija. Pa nije. Ja bi da mene pozove premijer, ja bi se odazvao. A kako je o tome pre? Pričam. A kao pre, ma ne mogu s njim isti vazduh da dišem. Da, komentari od pre mjesec i po dana i sadašnji komentari, kako su to jake ličnosti. Jake ličnosti, principijalne. Bez krilca, ne možeš krilce da mu provališ. A sad su preletačine one. Da, da, be, principi su bili. Orlovi rano lete. Da, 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 da. Da, da. Ali Sanda Rašković Ivić ona neće, jer ona neće. Nema kaže šta da mu kaže. Ja nemam šta njemu da kaže. U stvari, mi nismo ni s tim talasima, mi ne možemo o čemu da pričamo. A i zašto bi Sanda išla? Da. Smo vidjeli juče po onim portalima, znaš šta kaže, ona već ima, kaže onu barberi maramo od 400 €. A pa da. Ide na proteste s tom. To kao oni kad su sa bundama, znači sa one bunda revolucije. Da, da, da. Mada znaš, pravo ti kažem, ja sam vidjela takve marame i kod Kineza. Ima. Ima, ima. Nisu imitacije ili su originali? Pa to su imitacije, ali izgledaju kao dok ne pipneš kao original. Malo štipa, znaš, kad ne smeš blizu kože. Jao, Jasmina, pa ti stvarno... Znaš, ono, kao, a za moj stajlik... Lepi se na kožu, ja? Sraste. Sraste. Pusta korenje u kožu. Da, ima malo sintetike možda, pa malo nagriza. Da, ima, malo, sintetika malo, je, grebe malo. Sintetika je majka Mara, ko zna od čega je ono pravlja. Da. Ima staklene vune, čoveč. Ima staklene vune. Ali Kinezi bez... stvarno naprave originalno. Originalno na oko. Mislim, original... Original originala. Originala. Da, i kaže ono, a za moj styling pobrinulo se, mama, gdje si kupila u košulju što štipa? Da, da. Kod kojih Kineza? Ja sam kupio neke farmerice, mnogo su mi lepo stajali, ja gledam model, sad ne gledaš više marku i to, i Kineza. I interesantno je da su... Da je veš poprimio boju pantalona. Pa to da se ne bi ove, to je, to tako deluje. Da, da, na, da. Da ne, jedino da bude pantalone usklad... koje su ušle u mašinu, one su izašle oprane i bele. Da, da, da. Su kameleon, ono, kameleonski. Promeniše boju i predaduše nekom drugom vešu. Da, i dalje? Dalje, šta imamo dalje? Ko još? A ovaj Pajtić, on neće da priča sa Vučićem. Neće. Zato što će posle, to smo rekli, Vučić da ga tera da letuje u Srbiji. Jao, to će da bude neka čutološka vlada, čutološka, tu će svi da čute, pa ne. Tu neće niko ni sa kim da priča ako tako ne. Krene. Da. Pa ne, ali ne mogu da... Ne mogu, sve je ovo jasno, Boja neće, ali zato Šutanovac hoće, mislim, nema tu neću, nema znači, neću bez hoću. Da, kod da. Njih, to je politika. I Šutanović se baš ono ušutirao tu, prošao u niskom ono, startu. Nisko i star, da? Da, on će da utrči posljednji kada pređe cilj, znaš ono. Da, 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 a on je sposoban. Jer on je sposoban. Njegov pogled. Taj gde utrči, to je, oh. To je utrčano, nema tu, znaš. Pa ne, ali on samo se imamo jednog mudrologa, četologa, koji se čeka, on mudro čuti. Mudro? Mudro čuti, on je... Neću da kažem ono. Šešelj. Šeki. Mudroćutolog si teo da kažeš. O, mudroćutolog, da, da, da. Ne čuje se čovek. Ne čuje se čovek. A uvek je bio povučen. Uvek je bio povučen. Nikad incidentan, nikad nametljiv, nikad dualistički nastrojen da protivnika savlja. Tako da ovo ništa ne iznenađuje. Da, ništa. On čuti i čeka svojih. Što on čuti, nego i ovaj drugi čuti, znaš. Obostrano čutanje. Jer Vučić sad kako da ga posle onog iskustva sa premijerom pozove, znaš. On da, ipak da, je, sa predsjednikom. Sa predsjednikom, da. Da. Jer i oni predsjednik imaju neki izgledan, neki vint u odnosu na Šešelja. Da, da. I oni da. I dalje postupaju po naređenju, znaš. Šešelj je poslao ona i rekla, predsjednik pitao šta vi želite, želimo da se sklonite. I on se sklonio. Da, da, otišao, da. Želimo da odeš odavde i on otišao. Da. I šta ako to kažu premijeru? Da, da, da. Znaš, da, ne znam. Da. Ne znam koliko je to dete poraslo i osamostalilo se. Jo, ja mislim da on i dalje veliko dete, tako se ponašao. Ali mislim da Šešelj neće hteti da mu uđe u vladu, to je. Ne verujem. Jer on hoće da bude predsjednik samo iz jednog razloga. Da Iskog. Bi bio na istom nivou sa Kolindom.
Da. Mislim, Šešelj, on, lako je će ono... Ne, ja sam mislio da će da povežeš, da kažeš da on to voli, zato što bi dokazao u stvari Tomi da i on može to da bude što je... Da, bio, ali ti to si... nema on šta da dokazuje Toma. Da, treba, da on hoće Kolindi da dokazuje kako Toma. Tomi je to sve jasno. Da bude u istoj ravni, u stvari. Da bude u istoj ravni, da bi mogli na istom nivou, znaš, da oni razgovaraju u danas, sutra. Da, i da bude ono, da, ono danas, oči u oči, da se baš gledamo, a ne ono iz neke ptiče ili žablje perspektive. Naravno. Gledam ja tebe u da, oči. Da, ne može on, znaš, jer ona neće da ga primi ako on nije na tom nivou. Znači, zašto onda ide tamo ako ga ona ne primi? Da, tačno, možda si u pravu. Pa da, znaš, ali to će vreme pokazati sve. To će vreme pokazati. Važno je nama da je ovaj Saša Radulović, on hoće. A Radulović, ako hoće, to je velika stvar. I odlučujuća za boljitak naroda, kako će živjeti. Da, i on je pričao... Jer čim on hoće, da, to on znači da želi. Ako želi, on to može. Znaš šta je on izjavio na Twitteru, Saša Radulović? Kaži. Mislim, taj lik je ovako malo, znaš, šala komika i to, znaš, aha, ima on kao, znaš, na svom računu se šali, što kaže onaj. Da. Kao on se šali, na, on, to je taj, a, oni kao misle da će tako da malo revat... Kako? Da revitali... Da, relativizuju. Relativizuju. Sve to slobodno što se priča... Nema onda... da lomiš, samo kao što relativizuju. Eto, to on misli. I onda je on napisao na svom Twitter nalogu. Uh-huh. Kaže, upravo sam završio uništavanje jednog preduzeća. Aha. Prelazim na teranje radnika na ulicu. Aha. Vidimo se večeras na Barbutu. Jao! On se kao... sprda sa tim šta o njemu se priča. Pa dobro. Jer mi smo rekli da on je bio stečenju, on to nama, Petrući, na, da, on da, to on... U Barbutano ide. Da. Da. A da, ovo pare kad... Ovo kad tera radnike, to je zato što je bio stečenju upravnik. Jel si bio, jesi? Šta sad? I šta radi stečenju upravnik? Jel zapošljava radnike? Ne. Da. Nego prima, ja sam poznavala jednog stečenog upravnika koji je radio kao stečenju upravnik 8 meseci, nijednom nije ušao u firmu, jer mu nisu dali radnici, ali je svakog prvog dobijao 100.000 dinara na račun. A što samo 100? Plata. Ako ne dolazi, mogao bi da uzme i više. Pa ne znam, on je bio skroman. To je recipročno, što manje radiš. On kaže, meni dobiš. Baš briga, ne moramo. On, znaš, on da, kad uđe, ovaj se pospe bez ilom, će se zapali i on se vrati sa kapije i primi platu. Uštediš benzin, da, nema kaže, paljenja, nema ničega. On nije bio upravnik da spase firmu. Nego upravnik je bio da je stečajni, znači da je dotuče. A to je lepo kad kažeš. To je lepo i sad se ti šališ na to. Firmi. I ja mislim da ovi radnici bivši tih firmi gde je on bio stečajni upravnik da su se iskidali od smeka kad su ovo čitali na Twitteru. Baš im je bilo duhovito. Da. A vidiš, Saša Radulović je onda istako svoj radni dan, kako to ide. A i on ima svoj radni ima, dan. Ali on kad je on ustaje? U 7 ustaje. A šta, kad on doručkuje? Evo, on kaže ovako. Sad ću ti pročitati. U 7 ustaje posle Vučića, podrazumeva se, to on kaže, dobra, sa sebe, da se to podrazumeva posle Vučića. Znači, on želi da uđe u vladu, ali ako može od 7, a ne od ponoći kod Dačića. Ma to sa vremenom da usaglase kad će da počnu da rade, to će biti najteže. Jo, ja bih išao na neko srednje vreme između Dačića i Vučića. Ma nema tu srednje vreme, ima da bude kako premijer. Da se radi i da se lepo, kad voziš se, nema gužve u saobraćaju, a ta će se stvoriti u to vreme. To vreme. Ima da bude kako premijer kaže, inače odmah idemo na nove izbore, nema tu, ja hoću ovo u 7, ja hoću u ponoć. Dobro. Onda kaže od 8 do 10, znaš šta radi Saša Radulović od 8? Šta radi? Bije ženu. Ave, jo, bijem pa ženu od 8 do 10, ali je ta izdržljiva. Ja, ali ne, baš smo mu ušli sad ono bez pa, veze. Pa mislim, stvarno. Vodimo mu računo svako minutu, pa preskoči to. To je ono što kažu, znaš, ona pesma, ona Brenina pesma, ja mislim, od one naše. Udri do zore, kako se ide? Udri do zore. To su, znaš kako su ovi moji dole, Južna pruga, da, to naručivali tu pesmu. Jel može ono bime svu noć? E tako, i ovaj od 8 do 10 bije ženu. Od 10 do 11, namešta poslove ženinoj firmi. E sad mora da se izvadi za ono što je tu kona 2 sata. Da, znaš, ovih sat vremena, ali on je 2 sata tuče. Zato ga ona toleriše jer će da je namešta. 2 sata je tuče, a samo 1 sat vadi. Samo jedan sat. Pa ne može sad, tako. Namešta posla i zato na njega toleriše, kaže, bit će love, moći ću ja jednog dana da imam onu barber i maramu, znaš. Da. E onda od 11 do 13 Saša Radulović bije decu, kaže. Tad bijem decu od 11 do 13. Dobro. To možeš odmah da ga hapsiš za to. Pa to je zlostavljanje, to je... Ali ne, on njih ne zlostavlja, nasilje, on ih vaspitava.
on ih vaspitava. Jesi ti tukao svoju decu kad su bila? Ja nikada nisam svoju decu tukao. Ja sam moju prebijala. A ja nisam, ali možda to i nije dobro. Sad, nije dobro. Neki put, ja sam sve buraziru, bratije, ono, kako si, šta radiš, ovo, ono. I to oni sad tako mene tretiraju. Mislim, nije bilo nikad ono. Moji se i dalje mene plaše. Ali ja nikad nisam želao. Ja kad uđem kući, oni se mirno, dok ja prođem, imam špalir, znaš. Ali mi ne moramo sad tu ispovest da dajemo, jer još nismo ušli u politiku. Dobro. Da radimo sa decom. Dobro, 11 do 13 bije decu. Dobro, znači vaspitava ih. Finansijsku kartu onda. Od 13 do 16. Uništa, mislim, deca su dobro prošla kako sad ide. Da. Deca i žena, to smo završili. Znači, oni imate svoje porodične obaveze do 13. Pa ništa ne radi za Srbiju do 13. Od 7 ustaje, pa bije ženu, pa namješta posao, pa bije... Još da nije završen, ima vremena, vidjet ćemo šta sad radi. Pa ja ne znam kad će stići taj čovjek za nama da brine. Pa možda se fokusira na neko radno vreme gdje mu najviše prija. Čekaj me, Jasmina. E, dobro. Da se fokusira, da stane na noge. Od 13 do 16 uništava preduzeća kao stečajni upravnik. Eto, vidiš, priznao je, sve je priznao. Dobro, idemo dalje. Od 16 do 18 tera radnike na ulicu. Tu se on preporučuje Vučiću da ga uzme umjesto Kori, znaš. Jer ova samo preti, a nema petru. Aha, ali misliš da on može da iznese to što iznese je Kori? Ima on ta iskustva, znaš. Ima, jel? A zato su radnici glasali za njega ovoliko. Da. Jer sve je bolje nego raditi za džabe. Da. To je sve do 18 časova. O, 18? Časova. Od 18 do 20 on obilazi ambasade. Aha. Ujedinjuje Ruse i Amere u borbi protiv Vučića. Ja. Vidiš što on sad za sebe kaže. Tu se sad on preporučuje ovima drugima. Znaš, ako ga Vučić ne primi da ima ostupnicu, on tu pravi ostupnicu, znaš. Ovo je sve kao šala komika, u stvari nije. Da, ovo je strategija, da, znaš. Opasan je taj, što obilazi. Kako se bliži ponoć, on je sve opasniji. Aktivniji. Da. Aktivniji, ne opasniji, da. Aktivniji. On se sad aktivirao. Pa mislim, kad se završi, opasno sposoban. Opasno, tako se onda izrazi. Borben od 18 do 20 on bilazi ambasade, miri Ruse i Amerikance. I u borbu idu svi protiv ovog borbenog. I ide u borbu protiv korupcije od 20 do... Ne ide, nema kakva korupcija. Nema ništa. Tad ide u korupciju. Od 20 do 21 reketira članove svoje stranke. Aha, ko će da bude odbornik ti da daš? Ne dam, neću, napolje. Ko će da bude član, ima da da. Da, onda kontroliše da. Fantomke, već pao mrak, 21, pa mrak. Nema veze. Od 21 do 00, onda se kocka koristeći novac koji je ukrao od firmi u stečaju. To ne kažemo ni ti, ni ja, to je on sam, eno, ima na Twitter nalogu, možete on rekao. On rekao, on se kao šali, da mi, znaš, ti kad kažeš da je to šala, to znači da nije istina. Da. E sad, ja ne znam šta je ovde šala, šta nije istina. Odavno je ovde postalo, došlo vreme da je sve što je šala, to je mnogo istinitije od onog što je ozbiljno. Što je neistina, šale od istine. I kaže, od 0 do 1 sat ja se uspavljujem sa drogama, nije dogama, nego drogama. On kaže, sa drogama sa drogama se uspavljujem. Pa deluje mi malo onako hajne haju. Da bi mogao, Leluja, da bude u stvari, kako? Saš. Da regeneriše svoj organizam, da regeneriše, od napornog jer on dana, mora ujutro opet da ustane u 7 sati. I posle da radi, da tuče da bije ženu, da namešta poslove firmi, da bije decu, da uništava pred... Mislim, sve to... Da, pa njemu treba energetsko piće onda. Ja ne znam, ako ga posle ovog... Onda, da. Posle ovog, ako ga Vučić ne pozove na razgovor... Pa ja ne znam ko bi trebao da ga mislim, pozove. Mislim, kompletirao je stvarno dobro dan. Mislim da je vredan čovek. Ako malo kanaliziramo, budemo strogi. Ispunjeno radno vreme svaka čast. A šta ti ja radimo? Ništa. Mi ustajemo u 6. Da. Pa dobro, ja sad već se malo treniram, ustajem, a ako budem išao kod premijera u 4:30 ustajem i ležem, tako da, znaš ono... O, ja ne, ja u 6. Kad ti neko kaže dobro jutro, ja kažem ne, nego lako jutro. Mi onda dođemo ovde, malo se ispričamo. Jesi poranio? Ne, ja sam pokasnio. I onda radimo jedan sat i idemo svako svojim putem. Da. I imamo jednočasovno radno vreme. I radimo, pripremo emisije posle i gledamo ove. Pa kako ove, pripremio? Mi čitamo, gledamo. Radimo. Nama se emisija ceo dan posle sama priprema. Da, priprema se. Jer nama se, mi ne moramo to mi da radimo. Naš. Nama su u stvari kuvari. Ovi ljudi koji nama pripreme da. Mi posle to iznesemo. Mi posle to, evo, juče su nam pripremali ovi što su izašli na ulice da demonstriraju protiv onog, protiv rušenja Save Male, oni su kao nametali da nam budu tema, ali slabo je to, još je to slabo.
Nije to. Nije to to. Ne može. Tema mora da sazri kao kruška. I onda moramo da znamo šta, da šta vi u stvari hoćete. Da. Znaš, morate da budete i principijalni. Ako se bunite... Kad nam servirate, morate... Da, ako se znaš, bunite. Za Sava Malu, za Fantomke, to da, je sve da. Okej. Ali zašto se niste pobunili kad su vam svetinje potapali u tom broju? Da. Čekaj, ne može sad samo ovo, sad samo ono. Na meniju mora da bude hvataš svega, tako? Hvataš me na srpstvo kad te vodi Saša Radulović. Da me hvataš na srpstvo. A što me sad ne... Da, pa mislim. Kaži ti ovo, ja neću da me neko... ne. Drugačije kad to žena kaže. Dobro, zašto vi Petrućija ne uhvatite za srpstvo kad su neke druge teme? Da. Ne, nego ovo je hvata-vata, razumiješ, pa mi je bilo... Dobro, nego da vidimo kad smo kod hvatanja, ima onaj što je uhvaćen. Pre 12 godina uhvaćen ovaj Legija, takozvani, Milorad Ulemek. Da. On je progovorio, ja čujem, vidim juče vest, da je progovorio, nisam, da, on nije govorio. On ima neki zavet. Ne, govorio je, ali ne znam povodom kada kako to ide. Neki je bio. Ne znam, i kaže, prva reč mu nije bila mama, da, nego kad je progovorio, prva reč mu je bila 5 miliona dolara. 5 miliona dolara. A to i liči tako na te. Tako, on kaže da je puštena informacija namerno da su Miloševića hapsili pripadnici Zemunskog klana, jer da su rekli da su to radili državni organi, onda ne bi mogli onu američku ucenu za Miloševićevu glavu da naplate. Jer je bilo ponuđeno 5 miliona dolara i da je to naplaćeno preko offshora. Naš, i gde ste parice sad? I sad je to nama on otkrio toplu vodu, pa mi smo to znali. Šta je ovde novo? Pa to sam i ja pročito isto, da smo to znali. Gde su parice, znali. To ni oni Meni ne znaju. Su, gde su kako pare i to, ako je već... 5 miliona, zamisli to. 5 miliona nije miliona malo. Dolara. Pa nije malo 5 miliona. E sad, on kaže da njega nisu hapsili Zemunci, jer Zemunski klan tad nije ni postojao. Da je. To je bilo ona noć 31. mart na 1. april 2001. Ja stvarno ne sjećam datuma, ali... Jeste, bio znam 1. april ili bi. Da. A ovo je bilo, kaže da se formirao te kasnije Zemunski klan, nego da je to bio JSO, pa su oni njima stavili fantomke. Da. I obukli ih u klanovsko odelo, da oni izgledaju kao da su neka tako organizacija. Da, svoja. Svoj na svome, i da bi to moglo da se naplati, da su oni u stvari glumatali. Glumili da bi naplatili to. Da je Legija glume ovog, i onda je tu on pričao tu Čedinu istorijsku ulogu u tome. Da. Čeda je tu bio dosta zastupljen. Da. I on je kao imao tu fantomku na glavi, Legija, pa ga je ta fantomka spasila jer je ono neko pucao, pa ga je ogreblo po vratu. Pa, mislim, to su takve te priče. Malo... Dobro, da. Tebi je to interesantno bilo, zato si to i... Ma nije mi interesantno. Uzela kao temu, mislim, ali generalno... Ma šta je meni interesantno? Kako mi novca, kako to ide? Kako mi nije interesantno da čovjek ćutao da bi progovorio o nečemu što smo mi sve znali, zašto je ćutao? Kad smo mi to i onako znali, to se znalo da je, mislim... Sad, ko je dalje bio pod fantomkama, ovo ili onaj, zar je to bitno? Da. Ne znam, samo ako ga je JSO hapsio, zašto ga nije su državni organi oslobodili? To mi nije, to nema logike, znaš. I koju stvari, a ko je sad recimo, evo sad imamo pod fantomkama isto ljude. Da, ko je raspisao ucenu za Sava Malu? Ne znam, stvarno ne znam. I za to vi sad neće da kažu ko je bio pod fantomkama da bi mogli da naplate, verovatno su Arapi raspisali, ja ne znam. Da, znači ovde samo neki interes. To je ta priča i zato on baš sad... Nekoliko miliona dolara i da se ono... Jer oni su pustili sad Legiju da to kaže da bi prešao ove što očekuju, znaš. I kad je on to kazao, nije bilo ročište. Nije bilo ročište, on je za neke novine to izjavio. Kaže, specijalno za naše novine je tako. Ja sam mislio da je neko dodatno ročište bilo, pa je došlo do toga da se raspravlja, da se neka istina otkrije. Nije ročište, nego se, evo, sad se raskrinkavamo. Oni, znaš, valjda rešavaju ovu Sava Malu, jer i putem fantomki su došli do Legije. Da. To je tad počelo. Da, i sad je to... I to nam je sad ušlo u modu. To je i barber i marame, znaš. Ko nema marame, ima fantomku. To je sad lepo, čekaš mrak. Najbolje ovi kandidati za razgovor kod Vučića da svi dođu sa fantomkama. Da on ne zna ko je ko. Da se ne zna s kim razgovara on. Da, i onda je to ono što kažu. On neće onda da ima utisak, neće da zna da je prema ličnostima, nego prema njihovim programima.
A možda ga on po glasu, morat će ovi da menjaju glas. Možda i da iskockaju onako kao u hanu. Da. A i ko je sve ušao u taj, ne znam, te liste, ja mislim da pola ljudi ni ne zna Vučić. Ne zna. To... Odako da ih zna. Mislim, ne čita u novine svaki dan pa da znaš. Ba da nije, nego i ne sluša ih. Oni nemam vremena, ali mora oni da radi. Oni su i nepoznate ličnosti. Pa da. Nisu nego ajde mi malo da se odmorimo. Baš smo se raspričali sa... On možda zna ČDČ i tako te, ali ne zna sve. Nego mi da se... E se umorila, Jasmina. Yes. Nego, da, malo da čujemo, Nikolina, ajde, ajde malo i ti Nikolina, da dođeš do izražaja. Svi. Pustiš malo muzikice pa da slušamo. For one railway station, I think, and I got an idea how to change the rules, my baby. You just have to dance with me, and we'll get better, baby. You will see. I think, and I got an idea that there is too much negotiation, too many commercial presentations, and there's no action for satisfaction. I think, and I got an idea. How to save and help you, baby, you know Jesus loves me and I love you. And maybe I can be your money. Betray my love and don't lose your faith in me. When the judgment day is come, I'll rebaptize you and you'll be free. On the Cadillac backseat, I will give you the holy seed. Higher and higher and higher we go. Oh, hallelujah, I love you so. I think and I got an idea that there is too much nation, too much nation for liberation, and too much nation for one railway station. Snaga.naroda 2, naša Skype adresa. Da. Sa vama su danas kanalitičari Jasmina, Branislav Petrušević Petrući, a Jasmina Bukva. Oni vode tu emisiju kanalitičari. A vi se javljate, komunicirajte, predlažite, komentarišite ili ćutite i slušajte. Da. Šta drugo da vam kažem? Se javio neko, Jasmina, molim te pogledaj. Pa javio nam se. Ko? Meni se javila moja mama, kaže nešto, ali to nije ovaj, to nema veze. To se možda javila ovako, nije preko Skype-a. Nije, jeste preko Skype-a. Šta kaže mama? Pa ništa, kaže, samo tako, ćerko. Samo tako, ćerko, da ti... A, kaže, sam te ja zato školovala, znaš? Školovala, kaže, jeste. Ne sam školovala. Pomenu li ti danas premijera, ćeri moja? Ja samo ja, tako kažem. Da je tako, ali šta je još nešto što moja mama nije videla, pa moramo sad da kažemo. Aj, dobro, da vidimo. Imaš jedan članak se pojavio, jednog američkog novinara. Da. Već obećava, da. Da, obećava. Tema obećava. Ne, američka još. Taj članak ako je... ima veze sa nama, nešto, onda, je onda već će obećava. Biti onda pogoda kako bude, a meni nije interesantno, ali ajde, u redu je. Ne, sa nama ima debelo veze. Da. Obišao je ceo svet taj članak. Da. I sad ću ti ja reći. Je mogu ja pogađam pa da vidim. Da nema veze sa Trumpom.
Nema veze. Nema veze sa... Samo sa Srbijom. Ne sa Amerikom. Kaže, Srbija, on je opisao svoje utiske o Srbiji. Mogu ti reći, danas je onako skenirao na rengele. Aha, šta kažu na rengen, opasni kaže, su oni? Ja. On kaže, to je, Srbija je zemlja fenomen. Fenomen. I on kaže, ima predsjednika koji ne zna engleski i kralja koji ne zna srpski. Ja, fenomen. E sad ja to moram sve da čitam, pošto... Dobro, se zapamti, ja ću ti čitam, a ti slušaj i reci ako je negde pogrešio ja nešto. Kaže, ima na Balkanu jedna zemlja koja se graniči sama sa sobom. To je tačno. Pa dobro, sama sve sa sobom. Srbija se graniči sa Velikom Srbijom. Da, sa Velikom Srbijom. Tako da je to je to. Pa, kaže, gde žive najlepše žene, a natalitet opada. Aha, to sad šta hoće on da kaže? Natalitet od lepote žene ima, treba tu još nekih uslova, neki uslovi da se ispune. Da. Recimo te najlepše žene kad rode decu treba da dobiju neke privilegije. I ne samo privilegije, da. Nego da imaju i dovoljno sredstava da othrane tu decu. Ma dobro, gde ima usta, za jedna usta bit će i za dva. Nije to najveći problem, nego da imaju motiv da rode dete da, u ovoj da, zemlji. Da, pa to je to. Standard je zašto takav da se radi? Nema motivacije pa ne. Za širenje da. Familije, mislim. Onda, kaže, nezaposleni najviše rade. Da, da. U Srbiji stvarno nezaposleni najviše rade. Jer oni moraju od nečega da žive, ovi zaposleni ne moraju. Oni, ne znaš, moraju ništa. Oni njima ide staž. I za starš se i radi, ne da, radi se kaže, za... Kaže, na najplodnijoj zemlji žive ljudi koji gladuju. Da, da. I to da. Je tačno. Jer se uvozi beli luk iz Kine. Paradajz iz Albanije. Šta ti znači najplodnija zemlja, mislim? Ne razumem, ovo su samo konstatacije. To su sve naše on kulture koje on... ovde na ovim prostorima uspevaju. Uspevaju a najbolje. A mi uzimamo najbolji paradajz da, i susedne. Kupiš a kranišimo se sami sa sobom. E, kaže, vozovi kasne po redu vožnje. Pa naravno, neće valjda da kasne haotično. Da, da. Mora po redu vožnje da kasne. Kaže, gde svi igraju fudbal, a pobeđuju u vaterpolu, košarci i tenisu. Si gledao je sinoć ono... Kako da ne? Neću da komentarišem. Ovo je tačno, ovo je istina što je rekao. Svi igraju fudbal, a pobeđuju u drugim... Jer je meni, je, šta je meni bilo ovako ali tužno? Ali sve je vezano za loptu, da znaš. Da. I tenis, i vaterpolo, svuda je zastupljena lopta, ali pa ne još, igra se nogom. Mantra, još najbolje se mi vratimo na klis. Na klis, a klis je mnogo lepo, samo treba objasniti ljudima koji ne znaju, koji su mlađi. To se igra sa štapom, to je u stvari bila prethodnica onog njihovog bejsbola. Da. Sa štapom, pomoću štapa i kanapa, pastirska igra, divna da. Pastirska igra, ima onih štapića, pa onda udaraš. Odlično, sad je jasno onima koji nisu znali šta je glis. Da. Idemo sad dalje, šta je Amerikanac koji dosta zna više dosta nego neki naš... Srbi o sebi? Što kaže, gde svi žure na posao, a niko ne stiže na vrijeme. Divno. Kome to pripisujemo? Pa ja ne znam, ko to kasnom žure. Ustajanju ili... Pravi što žure na posao, a ne stignu na vrijeme. Ili gradskom saobraćaju koji nije uredan? Ma ne, pa mislim. Ne znam šta je htio da kažem. Ne, to ne razumem. Možda prvo to... nije mi jasno zašto žure. Zašto žure posao, kaže, nije posao, neće da pobegne. Kako neće kaže? Da pobegne posao. Nema posao. Onda... A drugo možda je to, ko zna, ja mislim zbog špica, jer je gužva velika. Pa zakrčenje nama, što bi uske žurili, ulice. Znači. Dobro. Idemo dalje. Kaže, da onaj, nije direktor Mečka pa da se boji. Nije direktor Mečka da se boji. To ima jedna priča za direktora i Mečku, ali to ćemo drugi put. Da, drugi put. kaže. To smo. Gde osmočasovno radno vreme traje 12 sati? To je tačno. Da. Gde je zdravstveno besplatno, a lečenje skupo? Pa tu se ne bi baš složio. Nije baš. Nije, niti je besplatno, niti je jeftino. Niti je jeftino. Nije besplatno, nego je preko veze. Da, preko veze. Zato je lečenje skupo, zato da, što je zdravstvo preko veze. Zdravstvenu, da ne vidiš kako je skupo kad bi otišao na pregled. Nemoj da kucamo drvo. Nemam ja zdravstvenu knjižicu, ja se lečim i preko interneta. A ja sam mislio travama se lečiš. I sretnem juče jedan. Travama se lečiš, ne, pa ti ne treba to. Preko interneta tamo pročitaš šta sve može da ti bude još gore i onda ti je dobro. Da. Ja sretnem juče jednog pedijatra tamo, od komšiju. Kaže, jao, ne vide smo se od onda kad si ti išla ono na onkologiju, kako, šta je bilo sa onim, znaš, ti gotovi rezultati. Rekao, jesu, nema problema. Kaže, pa da si sigurno, da si ti to nosi? Rekao, jeste, rekao mi zubar. Rekao mi zubar. Ozbiljno, ja sam, znaš, uzela rezultate i odnela kod našeg Ljuška i on mi rekao,
A Ljuško kaže da, odlično. Odlično, kaže nema, ne treba, kaže da plaćaš kod privatnika. Ne moraš, jel? Ja ću ti iščitam. Pa dobro ti je Ljušković, pošto znamo slučajno doktora Ljuškovića. Pa evo, to je prošlo je odatle, kad si mu te rezultate... Godinu dana ja ne primećujem da ovaj... Zbog Omara, zbog Sara. Pa ne, nego ako si mu odnela te rezultate kod Ljuškovića, on je mogao da ti vidi karijes, ali nije mogao da ti vidi neke... Važno je da nema karijesa. Nema, to je najvažnije. Sve ćemo lako. Oći među čitam ovdje? Ne treba apikotomija, jel? Smara, jel? Ovaj, ovo, apikotomija ne treba. Ne, ništa. Ne, ako smara... Smara ovaj Amerikanac. Da pa ne, pa ne razumem. Amerikanca, pa nema šta da... Pa dalje bo... Ajde da ga zbrzamo malo, mnogo je, pa, znaš. Pa zbrzaj malo Amerikanca. Sve nam kao otkriva nam toplu vodu, pa mi ovo sve znamo. Kaže, gde su novinari slobodni da napišu što god im se naredi, ako od sebe nisu tako slobodni. Sad novinarske da. Patke mi prodaju. Gde je svetska kriza dobila državljanstvo. Da. Gde su javne nabavke tajne, a državne tajne ba, javne. Gde se ratovi nikada ne završavaju. Sad, pa šta sada radimo kad ga završimo, maj? Pa šta da radimo, onda da skrstimo ruke. Moramo da ga, mi da ga završimo pa da vi naletite, ne. Da, da. Što njima, to njih ovo me zanima. Koji je Amerikanac, molim te? Ma nemam pojma, ko će to da pamte o nekdo. Gde se istorija ponavlja svaki dan, dobro, to treba da bismo je naučili. Da, dalje. Gde su najbogatiji oni koji nikad nisu radili, to je tačno. Aha. Gde je strana valuta uzeta za domaću. A ne imamo ni domaću, ni stranu. Pa sad ne bi ja to rekao, mislim, imamo mi taj dinar. Dinar je, ja sam juče imao neke dinare. Imamo dinar, dobro dinar, sam prošao u prodavnici. Dinar dva, kako ko? Gde ljudi slave slavu, a psuju Boga? Da, to je pa istina. Pa zato što je ovde Bog vlast. Da, to je tačno. Dalje? Zato što je ovde vlast, nam je Bog. Dalje? Gde pametne zbog nerazumevanja proglašavaju ludacima, a ludake sposobnima? Dobro. Pete sad, ovo je baš... Pa, to mi nije. To je već ovo, filozofija, to nije tačno. Samo praktične stvari. Jer taj Amerikanac stvari. Još pričao dugo o da. Tome, jel? Kaže, gde nepismeni pišu istoriju, gde su zakoni nezakoniti, anarhija normalno stanje, gde vlast prezire građane kao neželjene svedoke, gde se živi od budućnosti jer na sadašnjost nemaju pravo, gde se svako svakome smeška, niko nikome ne želi dobro, to nije tačno. Pa nemoj, Jasmina, pa ovo je Amerikanac tačno. Kao da je izmislio toplu vodu, mi sve to znamo. U čemu je problem, mislim, šta je ovde neobično? Gde živiš, što samo si uzela da umro, kao temu ako ni... Gde je vreme neka... beskonačno, a vlast besmrtna. E, vlast besmrtna. Ovo je opet filozofija, ovo je neki filozof. Pa ovo je filozof, nije to ovo filozof. To se kod nas drugačije zove. Ono je čista dramo, filozofija. Kao dramaturg. Da, on je pravi dramaturg. Morat ćemo i mi njih da izopišemo te Amerikance. Pa da, ali to ne bi... Pa da vidimo čije je crni, da, znaš. Ali u nekoj američkoj emisiji Petruči, onda ne bi to mi imali prilike da slušamo. Onda ne bi imali prilike da slušamo ovo što mi sad slušamo. Ne, mi ćemo sutra njima da odgovorimo, da mi njima izopišemo kakvi su oni. Da, a da vidimo čije je crnje. Jer da. Mi, znaš, i kad smo fenomen... Ma ne, ovo je istinito, ovo nije crno, ovo je istinito. Ali mi kad smo fenomen, mi smo to isključivo na svoju štetu. Da, da. A Amerika su fenomen, oni su to na štetu čitavog sveta. Da, da. Mi nikom da, ne smetamo. Da. Šta tebe briga, da li smo dalje nama vlast besmrtna i naša. Da. To su neke konstatacije. Jer da oni nisu takvi, pitanje je da li bismo mi ispadali ovakvi. Zato ćemo mi sutra njima da odgovorimo. Kaže, Skupština Srbije je izrađena na rimskom groblju. Jesi ti to znao? Nisam. Ja znam za ovu gradsku skupštinu da smo se mi nešto kao bunili kad su pravili onaj znam. Parking. Bilo je rimsko groblje. Pa smo mi na ježavu naslovnu stranu stavili ne klackajte nam kosti. Ne klackajte nam kosti. Gde su oni tu neka nalazišta baš prilično uništili ovi dok je bio gradonačelnik. Ko je tada bio? Koje godine? Kad je pravljen onaj parking, to je bilo pređila se, ne mogu. A pređila se, tu onaj, je da. Bilo to, to je. Da, onaj poštenjačina je isto bila na čelu. Davno bilo. E sad kažu Skupština Srbije izgrađena na rimskom groblju i mogu ti reći da to mnogo toga objašnjava nama analitičarima. Da. Jer ti Rimljani su oni na grobovima, oni nisu urezivani, nije bio urezivan tekst ono umro je. Nego je bilo, pisalo je Vixit Anis, što u prevodu znači požive. Požive. Požive, on toliko i onda ode. I onda požive i ode. To kao ono dođeš na vlast, uđeš u skupštinu, poživiš ko bog. Da. I onda odeš, kažeš neću više da se bavim, idem da sadim jabuke i šta ono beše još. To reče jedan naš deda, 95-godišnjak, davno. Da. Kako ti prođe ovaj život? Kaže kao da uđoh na jedna vrata, a na druga izađu. Eto, uđeš, izađeš i gotovo. Aha. To je to. I to je to. Tako je i ovo, požive. Tako. Jel? Jeste, evo ovaj priks... I sad se tu parkiraju automobili?
Da, parkiraju se. S jedne strane se parkiraju automobili, s ove strane su ovi što kidišu, jurišu, ovi borbeni, hoće da požive dosta. Smo se, kaže, mi mučili. Parkiraš auto pored nekog kostura? Da. Straš. To je tu da je garaža ispod veše, je li tako? Da, da je garaža tačno. Je, su bili da. Rimsko naselje, a ovamo im je bilo baš groblje gde je napravljena skupština. Da, da. A dobro, mi samo nekim gradnjama ne pričamo o jednoj rekonstrukciji jednog velikog, najvećeg trga u Beogradu, a to je Slavija. To počinje priča. Za nekoliko dana. Jesi se ti pripremila za promenu svoje rute dnevne kad ideš preko Slavije? Naprimjer, ja često koristim Slaviju. Pa ti ideš tamo, ja ne idem preko Slavije. Ali to, da li si ti planirala kako ćeš zaobilaziti Slaviju, da li praviš strategiju? Ja ću zaobilaziti Slaviju u širokim lukovima. Tako kažu. Tako treba kažu. Zaobilaziti kažu, Slaviju u širokim lukovima. Mora da učiš plan grada novi. Da. Kako doći do, od mesta A do mesta B. Šta će biti sa spomenikom i sa grobom Dimitrija Tucovića? Grob ide u aleju Velikana. Grob. U Velikana. Znači, a spomenik ispred spomenik? Banke Crni humor. A šta, kako? Ne mogu da verujem. Crni humor socijalista koji se borio protiv kapitalizma. I tu će biti spomenik. I njega stavljaju ispred banke. Pa ti koji ga stavljaju znaju istoriju malo. Pa ne znam. I ko je bio Dimitrije Tucović? Oni ne znaju ni istoriju, ni geografiju, ništa. I oni su svi zaneti ko će koju poziciju da zauzme i šta će da bude u vladi. Uopšte o Dimitriju ne razmišljaju u ovom trenutku. Jer imaju prečih poslova. Pa zato su oni vikali mi to, mi te ne demo. 1. maja. Imamo vezu, neko će da se čuje s nama. Halo? Ko je sad? Slušateljka Cica, samo da vas pohvalim, dobar redovno dan, vas slušam, divni ste i samo sam htjela ovo malo pre što ste rekli, ako možete da kanalizirate ovu izjavu da se Srbija graniči sama sa sobom, recimo za neku od sljedećih emisija, na vaš način. Hvala. Hvala. Vi ste? Da. Cica. Prijatno. Cica. Hvala Cico što ste se javili, prijatno. Da, to je zanimljiva tema ovo, Srbija se graniči sama sa sobom. Mi da, to nismo primetili, evo pomože nam ovaj Amerikanac. Da, e pa tu je jedino zaintrigirao je malo. Znaš, ono, to je rekao i onaj u Radovanu III. Da, graniči se sama sa sobom. Mi smo najopasniji kad smo mi oko nas. Da. Kad smo nije to, džabe, okoljeni sami sobom. Sobom. Sami sobom kad smo opali. I onda ne možeš ti sam protiv sebe, kako ćeš? Da. Znaš, mi imamo još dosta tema, ali ja mislim da je tema, ovo imamo, već kraj možemo emisije. Možemo samo s ovim Brexitom. Znaš šta je pred Brexit? Pred sam znaš kraj emisije. Znaš gleda Brexit? Brexit, kako je to nastalo? Kako Kovanica nastalo? Brexit, to ti je od Britanije da? I Exita. I Exita, aha. E, mi možemo da pravimo ovaj Srexit. Srexit. Srexit, to je kad Srbija hoće da beži, ali mi još nismo došli dotle. Jer mi da bismo pobegli mora da uđemo. A mi nismo ušli. Ovi iz Britanije su ušli, postajali, videli šta je, videli, čemu kako su tu radi, o, prošetali i prave malo. Brexit, hoće da beže iz Evropske unije. Kaže, ako ni zbog čega drugog, onda zato što Srbi dolaze. Priča da Srbi da. Dolaze. A što je njima tako brzo dosadilo to? Ma nije dosadilo, to... prepali se od nas. A, oni se plaše od nas. Plaše se. Ovo je nas. Priprema ako Palite, mi uđemo. Bože, da se neko od nas plaši. Da. Svi se da. Kao nešto vređaju, što mi se vređaju. Treba da se plašite šta ste nam sve radili kad vam dođemo. Nemoj da vam dođemo tamo. Da, a mi dolazimo tamo kako ljuti. Ljuti, mirno i demokratski. Da, i borbeno. Ipak smo mi narod koji ne pamti dugo. Je oni tako? Ne pamti dugo, ali zato brzo zaboravi. I mi smo neka zlopamtila i oni stvari ne trebaju da se plaše. Ali ćemo evo sada najavimo našu sutrašnju. Mi smo neki osvetnici, ja bar mislim. Da. Sutrašnju da. Emisiju ćemo mi lepo sada najavimo. Da, najavljamo sutrašnju emisiju. Jasmina. Dolazi nam jedan naš kolega, prijatelj. Da, Dejan Pataković. Vrstan satiričar, Dejan Pataković. Pa ćemo mi malo da vidimo. Pa ćemo mi da pretresemo dosta tema. Dosta tema sa Dekijem. Da sa Dekijem, a evo vas pozivamo da se uključite aktivno da, u sutrašnju emisiju. Se od 10 do 11. Od 10 do 11. Da nam pomognete da savladamo gosta. Da. Znači, kanalitičari u svoje zakazano vreme od 10 do 11 sutra. Od 10 do 11 kanalitičari plus Dejan Pataković, njihov gost. Da, prijatno. Ćao, prijatno.
snaganaroda.net. Radio koji sluša vas. Ugasi televizor, upali novine. Slušaj kanalitičare. Evo nas narode, mi smo vaši kanalitičari. Nije meni do kola, meni se kolo ne igra, ali kolo igram ja jer gori mi pod nogama. 1, 2, 3, 4, 5, da me vidi ceo svet, kolo kako igram ja, da se presne. Evo nas narode. Evo me narode, grlo mu jagode, ima se može se. Kanalitičari. Evo me narode, grlo mu jagode, ima se može se. Mi smo vaši kanalitičari. Kanalitičari. Igram ja i nemam nekog razloga, ali kolo igram ja, tera me neka sudbina. Snaganaroda.net. Radio koji sluša vas. Da se trese zemlja sva.